moraš po moje merak pošteno. Osmeh je sinoć stigao u Pirot sa prvim rečenicama teksta Slobodana Trajkovića Banjca pod nazivom Zakasotina i lik Mileta Sultana koji tumači glumac Leskovačkog pozorišta Dragan Boža Marjanović. Predstava je sinoć izvedena na reviji malih pozorišnih formi. Ideja čitave ove predstave u stvari da se publika malo zabavi, da se nasmeje, a negde u stvari na samom kraju predstave se iskristališe ta neka poruka. Šta god da vam se desi i kakve god prepreke da imate kada je u pitanju bračni život, treba to isterati do kraja i treba raditi na potomstvu, zato što prosto bela kuga nas ubija i kroz ovako šaljivu zgodu i nezgodu Mileta Sultana pokušamo stvari da kažem koliko je važno da se osnoje porodica i da imamo što više dece. Vi imate jednu negovanu publiku koja jako zna da isprati glumca, da budu tihi kada je potrebno, da nagrade glumca kada treba. Jako dobra publika i naravno da će se uvek vrlo rado vraćati ovde. Marjanović već 18 godina igra monodrame, sve su na južnjačkom dijalektu i pretežno su komedije. Smeh, kako kaže, u današnje vreme više nego ikad služi kao lek. Svakako je uvek na dijalektu i ja mislim da na taj način i čuvam naš govor i promovišem ga u čitavoj našoj zemlji. Mislim da time se ponosim sa velikim razlogom. Nije lako nasmejati, ali ja prosto, pošto potičem sa juga Srbije, jako dobro poznajem mentalitet našeg naroda sa juga Srbije. Mislim da sam dosta dobro ušao u taj mentalitet i znam šta publika traži, u stvari šta očekuje, tako da je to njima dam, onda se napravite jako dobra interakcija među mene i publike. Jer da nije bila ovakva publika večeras, ne bi bilo ni ovakve predstave. To je zaista jedna zajednička akcija, da tako kažem. Mi smo u ovoj predstavi zajedno, a ja čak i rušim taj zid, pa uzimam cigarete kao i u svakoj mojoj monodrami, a i dolazim iz sale, znači kroz salu prolazim i na taj način ih uvlačim u čitavu priču da se i oni osete delom predstave. Ono što je uvek nasmejalo publiku u proteklih 18 godina jeste kada ljudi prepoznaju situacije koje se dešavaju i u njihovom okruženju, dodaje Marjanović. Ova monodrama je izvođena širom Srbije i na redovnom je repertuaru pozorišta na Slaviji.